Ой, Мар'яно, ви ну, дюкає голову, жаль, майже. Ви відвідали? Evo, mi želimo doći kod vas pogledati proizvodnju, a ono nas prema poljoprivredi napustio vlada koju sam ja bio. Sa tri je razlog, a nije razlog ono što oni lažu i viču, evo. Zato kaj moram je stanje u državi, ti moraš dobiti 10 puta više. On ulazi, ne bojte se. Kome se sad mlijeko prodaje? Nikome, nikome. Kome si davao prije mlijeko? Nema ko je to potrivat, tako da sam ga skinuo. Nanese, naiđe, odnese i gore. Da vam kazam, da vam hvati poplava. Veći mjesec tamo, zaustavljamo. Da, da, da. Da, da, da. Da, da, da. Jako tu, kod kuće radimo. Sad im moramo potražiti. Bitno. Ja pa će jedna pohoditi.